Naravno, časno ćemo pokazati kako se rešavaju kvadratne jednačine u kojima figuriše apsolutna zagrada. I krenut ćemo sa jednostavnijim zadatkom. Prvi zadatak glasi rešiti kvadratnu jednačinu x na kvadrat minus 22 plus u apsolutnoj zagradi 4x minus 10, sve ovo jednako 0. Zadatke sa apsolutnim zagradama rešavat ćemo na isti način na koji smo rešavali i u prvom razredu. Dakle, za svaki izraz koji se nalazi pod apsolutnom zagradom, crtat ćemo jednu brojevnu pravu i tu brojevnu pravu obeležit ćemo baš sa 4x minus 10, budući da je izraz pod apsolutnom zagradom 4x minus 10. Jer da se podsjetimo, apsolutna vrednost nekog izraza a po definiciji jednaka je baš tom izrazu ukoliko je on veći ili jednak od nula i jednak je minus a ukoliko je taj izraz a manji od nula. Dakle, zanimat će nas kada je naš izraz pod apsolutnom zagradom veći od nule, odnosno kada je manji od nule, jer ćemo u tim slučajevima kada je izraz veći od nule, taj izraz ćemo uzimati sa predznakom plus, dakle apsolutnu zagradu ćemo uzimati sa predznakom plus, a ukoliko je izraz pod apsolutnom zagradom negativan, manji od nule, apsolutnu zagradu ćemo uzimati, odnosno taj izraz ćemo uzimati sa predznakom minus. Dakle, zanima nas kada je 4x minus 10 veće, odnosno manje od nule. 4x minus 10 je jednako nula kada je x jednako 10 četvrtina, odnosno 5 polovina. Dakle, ako je x veće od 5 polovina, recimo ukoliko je x jednako 5, 4 puta 5 minus 10 je pozitivan broj, što znači da će izraz biti veći, pa ćemo tu veći od nula, pa ćemo tu pisati znak plus kao oznaku da ćemo taj izraz pod apsolutnom zagradom uzeti sa predznakom plus. Ukoliko je x manje od 5 polovina, recimo x jednako 0 je manje od 5 polovina, tada je vrednost izraza 4 puta 0 minus 10 negativan, dakle izraz je negativan, pa ćemo ga uzeti sa predznakom minus u tom slučaju. Dakle, praktično ovu kvadratnu jednačinu delimo na dva slučaja. U prvom slučaju x će pripadati intervalu od minus beskonačno do 5 polovina, a u drugom slučaju x pripada intervalu od 5 polovina do plus beskonačno, s tim što ćemo ovu vrednost 5 polovina uključiti recimo u drugi slučaj. Tu vrednost možemo uključiti i u prvi slučaj, jedino što je bitno jeste da 5 polovina bude uključena ili u prvi ili u drugi, nikako u oba slučaja istovremeno. Dakle, u prvom slučaju pretpostavljamo da je x realan broj manji od 5 polovina i u tom slučaju apsolutnu zagradu, izraz pod apsolutnom zagradom, uzimamo sa predznakom minus. Pa će naša kvadratna jednačina sada glasiti x na kvadrat minus 22 minus u zagradi 4x minus 10 jednako 0. Kada se oslobodimo zagrade, dobijemo x na kvadrat minus 22 minus 4x plus 10 jednako 0, odnosno posle sređivanja kvadratna jednačina glasi x na kvadrat minus 4x minus 12 jednako 0. Rešit ćemo kvadratnu jednačinu i koristit ćemo formulu sa polovinama za rešenje kvadratne jednačine, budući da je koeficijent uz x paran. Diskriminanta će u ovom slučaju glasiti polovina ovog koeficijenta, to je minus 2, minus 2 na kvadrat je 4 i minus
a puta c, ali a puta c je minus 12. Dakle, minus minus 12 je zapravo plus 12, pa je diskriminanta jednaka 16. A to znači da su rešenja x1, 2, dakle, minus b polovina, to je 2, plus minus kvadratni koren iz diskriminante, a to je 4, i delili bi sa koeficijentom a, međutim, kako je koeficijent a jednak 1, tu jedinicu nećemo pisati u imenicu. Dakle, potencijalna rešenja naše kvadratne jednačine su x1 je 2 plus 4, odnosno 6, i x2 je 2 minus 4, odnosno minus 2. Međutim, kao što smo rekli, na početku treba voditi računa o tome da je x manje od 5 polovina. Kako je x manje od 5 polovina, rešenje x1 jednako 6 ćemo odbaciti, očigledno ne pripada našem intervalu, a drugo rešenje minus 2 pripada našem intervalu, pa ćemo ovo drugo rešenje i prihvatiti. U drugom slučaju, izraz pod apsolutnom zagradom uzet ćemo sa predznakom plus, a u drugom slučaju x je veće ili jednako od 5 polovina. Što znači da naša kvadratna jednačina sada glasi x na kvadrat minus 22 plus 4x minus 10 jednako 0. Kada se sredi ova kvadratna jednačina, glasi x na kvadrat plus 4x minus 32 jednako 0, pa ćemo i ovu kvadratnu jednačinu rešiti koristeći formulu sa polovinama. Dakle, diskriminanta je polovina četvorke, to je 2, 2 na kvadrat 4 minus a puta c, ali a puta c je minus 32, dakle pisat ćemo plus 32, te je vrednost diskriminante 36. Što znači da su rešenja u ovom drugom slučaju, obeležit ćemo ih sa 3, x3, 4, x1, 2 smo već iskoristili u prvom slučaju, dakle, x3, 4 je minus b polovina, dakle, minus 2, plus ili minus kvadratni koren diskriminante, što je 6, sve bi ovo delili sa koeficijentom uz x na kvadrat, ali on je opet 1, jel? Što znači da je x3 zapravo minus 2 plus 6, to je 4, a x4 je minus 2 minus 6, to je minus 8. I opet kao i u prvom slučaju, vodimo računa o intervalu kojem pripada x, stoga x4 otpisujemo, ne prihvatamo ga kao rešenje, minus 8 nije veći ili jednako od 5 polovina, dok 4 to jeste. Dakle, četvorku ćemo prihvatiti kao rešenje ovog zadatka, što nam konačno daje odgovor rešenja kvadratne jednačine. Rešenje su, dakle, x je iz skupa minus 2 odnosno 4. I ovo bi bilo rešenje našeg prvog, da kažem, najjednostavnijeg zadatka, najjednostavnije kvadratne jednačine u kojoj se pojavljuje apsolutna vrednost. U drugom zadatku vidjet ćemo postupak kada se pojavljuju dve apsolutne zagrade, odnosno dve apsolutne vrednosti. Drugi zadatak glasi, reši jednačinu x puta apsolutno od x minus 3 i plus 2 puta apsolutno od x minus 1. Sve ovo jednako 0. Dakle, rekli smo i u prethodnom zadatku, za svaki izraz koji se pojavljuje u apsolutnoj zagradi, crtat ćemo jednu brojnu pravu, dakle prva brojna prava je za izraz x minus 3, dok je druga brojna prava x minus
1. I obeležit ćemo prvu brojevnu pravu zelenom bojom, drugu brojevnu pravu žutom bojom. Zanima nas, naravno, kada su ovi izrazi veći, a kada su manji od nule, i nije teško izračunati da su vrednosti koje nam trebaju x jednako 1 i x jednako 3. Kako je jedinica manja od trojke, pisat ćemo najpre 1, a ovde ćemo na drugoj vertikalnoj pravoj pisati 3. Da obeležimo i kada su izrazi jednaki 0. Dakle, x minus 3 je pozitivan broj ukoliko je x veći od 3, i tu ćemo pisati plus. Za sve ostale vrednosti, izraz x minus 3 je negativan, pa ćemo pisati minus. X minus 1 je pozitivan ukoliko je x veći od 1, pa ćemo u ova dva intervala pisati plus, a u prvom intervalu naravno pisat ćemo minus, jer ako je x manji od 1, x minus 1 je negativan broj. Na ovaj način smo skup realnih brojeva podelili na tri podskupa, zapravo rešavat ćemo kvadratnu jednačinu u tri slučaja. U prvom slučaju x pripada intervalu od minus beskonačno do 1. U drugom slučaju x pripada intervalu od 1 do 3 uključujući 1. I u trećem slučaju x pripada intervalu od 3 do plus beskonačno uključujući 3. Dakle, kao što sam rekao, i u prvom razredu ja ću uvek uključivati leve vrednosti u interval, tako sigurno ništa neću zaboraviti. U prvom slučaju obe zagrade uzimamo sa predznakom minus. A to znači da naša kvadratna jednačina sada glasi x puta, pa ako ovu zagradu uzmemo sa predznakom minus, u zagradi će se pojaviti minus x plus 3. I drugu zagradu uzimamo sa predznakom minus, pa ću samo promeniti ovaj znak ovde, dakle bit će minus 2 puta x minus 1, sve jednako 0. Oslobodit ćemo se zagrada, sada naravno da dobijemo jednačinu minus x na kvadrat plus 3x minus 2x plus 2 jednako 0, odnosno minus x na kvadrat plus x plus 2 jednako 0. Pomnožit ću sa minus 1 čitavu jednačinu, ne bi li se oslobodio negativnog koeficijenta uz x na kvadrat. Pa naša jednačina konačno glasi x na kvadrat minus x minus 2 jednako 0. Diskriminanta ove kvadratne jednačine je b na kvadrat, to je 1, plus, bit će minus 4 puta ac, ali kako je c negativan, bit će plus 4 puta 2, to je 8, dakle diskriminanta je 9, što znači da je jedno rešenje minus b, to je 1, plus kvadratni koren iz diskriminante, to je 3 kroz 2, a drugo rešenje je 1 minus 3 kroz 2. 1 plus 3 kroz 2 je 2, a 1 minus 3 kroz 2 je minus 1. Naravno, kako je uslov da je x manji od 1, to ćemo dvojku odbaciti kao rešenje, a prihvatit ćemo ovo drugo rešenje, dakle x jednako minus 1 jeste rešenje ove kvadratne jednačine. Sada ćemo rešavati drugi slučaj, dakle prvu zagradu uzimamo sa predznakom minus, drugu uzimamo sa predznakom plus, a čitavu jednačinu rešavamo na intervalu od 1 do 3, uključujući 1. Jednačina dakle glasi x puta minus x plus 3 i plus 2 puta x minus 1 jednako je 0. Dakle, minus x na kvadrat plus 3x
plus 2x minus 2 jednako 0, kada saberemo i pomnožimo sa minus 1 čitavu jednačinu, dobijamo x na kvadrat minus 5x plus 2 jednako je 0. Diskriminanta će biti b na kvadrat, to je 25, minus 4 puta a puta c, dakle minus 8, pa je diskriminanta 17. Što znači da je prvo rešenje, odnosno treće rešenje, pisat ćemo x3, jednako minus b, to je 5, plus koren iz 17 kroz 2, a x4 je 5 minus koren iz 17 kroz 2. Moramo proceniti x3 i x4 da bi videli da li zadovoljavaju uslov da je x od 1 do 3. Dakle, koren iz 17 je broj koji je malo veći od 4. Recimo, da ga procenimo približno na 4,2. Pogrešili smo, ali blizu ove vrednosti je svakako. Preće biti da je blizu 4,1. Ajde da ne komplikujemo stvari. Pisat ćemo 4,1. A to onda znači da je 5 plus koren iz 17 kroz 2 približno jednako 5 i 4,1, to je 9,1 kroz 2, ali ovo je svakako veće od 3, što znači da ovo treće rešenje ne pripada našem intervalu od 1 do 3. 5 minus koren iz 17 kroz 2, pa to je približno jednako 5 minus 4,1, to je otprilike 0,9, kroz 2, ali ovo je manje sigurno od 1, pa ni četvrto rešenje ne zadovoljava uslov, što znači da u ovom drugom slučaju kvadratna jednačina nema rešenja. I prelazimo na treći slučaj, kada obe ograde uzimamo sa predznakom plus, a x je veće ili jednako od 3. Dakle, kvadratna jednačina glasi x puta x minus 3 plus 2 puta x minus 1 jednako 0. Obe zagrade smo uzeli sa predznakom plus. Kada se oslobodimo zagrada i sredimo, dobit ćemo kvadratnu jednačinu x na kvadrat minus x minus 2 jednako 0. Vidimo da smo dobili istu kvadratnu jednačinu kao i u prvom slučaju, pa nećemo računati posebno rešenje, već ćemo zapisati da je x5 jednako 2, a x6 jednako minus 1. Međutim, nama je neophodno da x bude veći ili jednako od 3, niti x5, niti x6 zadovoljavaju ovaj uslov, što znači da je jedno jedino rešenje, zapravo rešenje iz prvog slučaja x jednako minus 1, i to ćemo zapisati. Dakle, rešenje naše kvadratne jednačine je x jednako minus 1. I ovo bi bilo sve što se tiče drugog zadatka. U trećem zadatku rešit ćemo jednačinu apsolutno od x na kvadrat minus 4 apsolutna x minus 1 zatvorena apsolutna zagrada jednako je 2. Dakle, u ovom trećem zadatku apsolutna zagrada se nalazi unutar veće apsolutne zagrade. Ali iskoristit ćemo sledeći trik da bi rešili ovaj zadatak. Ukoliko čitav ovaj izraz obeležimo nekim slovom a, tada naš zadatak zapravo postaje
apsolutno od a jednako je 2. A odavde jasno sledi da a može biti ili 2 ili minus 2. I zapravo rešavat ćemo ovaj zadatak iz dva dela, iz dva slučaja. U prvom slučaju a će biti jednako 2, a u drugom slučaju a će biti jednako minus 2. I idemo redom. Dakle, prvi slučaj, ukoliko je a jednako 2, to zapravo znači da je x na kvadrat minus 4 apsolutna x minus 1 jednako 2, ili x na kvadrat minus 4 apsolutna x minus 3 jednako 0, naravno kada ovu dvojku prebacimo na levu stranu znaka jednakosti. Kako se pod apsolutnom zagradom sada nalazi samo x, nacrtat ćemo jednu brojnu pravu i nju ćemo označiti sa x. X je pozitivno, svakako ukoliko je veći od 0, pa ćemo ovde pisati plus, a negativno ukoliko je x manje od 0. Dakle, prvi a slučaj, x pripada intervalu od minus beskonačno do 0, a prvi slučaj pod b, x pripada od 0 do plus beskonačno, uključujući 0. U prvom slučaju, apsolutnu zagradu uzimamo sa predznakom minus, a u drugom sa predznakom plus. I radit ćemo prvo slučaj, prvi a slučaj. Dakle, apsolutnu zagradu uzet ćemo sa predznakom minus, te naša kvadratna jednačina postaje x na kvadrat minus 4 puta minus x, to je zapravo plus 4x, i minus 3 jednako je 0. Koeficijent uz x je paran, te ćemo raditi sa polovinama. Diskriminanta u ovom slučaju je 2 na kvadrat, što je 4, minus a puta c, zapravo plus 3, što znači da je diskriminanta jednaka 7. To nam daje prvo rešenje, x1 je minus b polovina, to je minus 2, plus koren iz 7, i x2 je minus 2 minus koren iz 7. Naravno, vodeći računa o tome da x mora biti negativan broj, prvo rešenje ćemo odbaciti zato što je koren iz 7 broj koji je veći od 2, pa će x1 biti pozitivan broj. Dakle, ovo nije rešenje naše kvadratne jednačine, a minus 2 minus koren iz 7 jeste rešenje, zato što je to svakako negativan broj. Dakle, u prvom a slučaju imamo jedno rešenje naše kvadratne jednačine. Rešavamo prvi b slučaj, apsolutnu zagradu uzimamo sa predznakom plus, te kvadratna jednačina glasi x na kvadrat minus 4x minus 3 jednako 0. Diskriminanta, slično ovom u prethodnom slučaju, je polovina od b na kvadrat je 4, minus a puta c, zapravo plus 3, pa je diskriminanta jednaka 7, što znači da nam x3 daje rešenje 2 minus koren iz 7, minus b polovina, a x4 je 2 plus koren iz 7. 2 minus koren iz 7 je negativan broj, a nama trebaju rešenja koja su veće ili jednaka nuli, što znači da x3 odbacujemo kao rešenje, a x4 prihvatamo kao rešenje, 2 plus koren iz 7 je pozitivan broj. I ovo bi bio prvi slučaj, ostaje nam naravno još drugi slučaj. U drugom slučaju, rekli smo da je izraz pod apsolutnom zagradom, zapravo ovaj izraz a jednak minus 2, dakle, x na kvadrat minus 4 apsolutna x minus 1 je minus 2, što nam daje
x na kvadrat minus 4 apsolutni x plus 1 jednako je 0. Opet nam se samo x sad nalazi pod apsolutnom zagradom. Dakle, nacrtat ćemo brojnu pravu i nju obeležiti sa x. X je jednako 0 u nuli, pozitivno ukoliko je x veći od 0, negativno ukoliko je x manji od 0. Dakle, drugi slučaj pod a, x pripada intervalu od minus beskonačno do 0. Drugi slučaj pod b, x pripada intervalu od 0 do plus beskonačno. U drugom a slučaju, apsolutnu zagradu uzimamo sa predznakom minus, a u drugom b slučaju, apsolutnu zagradu uzimamo sa predznakom plus. Što znači da će u drugom a slučaju naša kvadratna jednačina glasiti x na kvadrat plus 4x plus 1 jednako 0. Napominjem još jednom, apsolutnu zagradu smo uzeli sa predznakom minus i još ovaj minus ispred četvorke daje plus. Diskriminanta je b polovina pa na kvadrat, to je 4, minus a puta c, to je minus 1, dakle diskriminanta je 3. Što znači da je x 5, potencijalno rešenje, zapravo minus 2 plus koren iz 3 i x 6 je minus 2 minus koren iz 3. Vodimo računa o tome da nam trebaju negativne rešenja, a u ovom slučaju i x5 i x6 su negativna zato što je koren iz 3 manji od 2, pa je minus 2 plus koren iz 3 negativan broj. Minus 2 minus koren iz 3 je naravno negativan broj, sabiramo dva negativna broja, moramo dobiti negativan broj. Dakle, u drugom slučaju imamo dva rešenja. U drugom B slučaju, apsolutnu zagradu uzimamo sa predznakom plus, pa jednačina glasi x na kvadrat minus 4x plus 1 jednako 0. Diskriminanta je opet 4 minus 1, što je jednako 3. Pa je rešenje x7 oblika minus b pola, to je 2, plus koren iz 3, a x8 je 2 minus koren iz 3. Kako u drugom b slučaju x mora biti veće ili jednako 0, to prihvatamo i 7. i 8. rešenje, jer su oba pozitivni brojevi, koren iz 3, napominjem, je manje od 2. Što znači da naš treći zadatak ima ukupno 6 rešenja i to možemo zapisati u obliku x pripada skupu minus 2 minus koren iz 7, 2 plus koren iz 7, minus 2 plus koren iz 3 i minus 2 minus koren iz 3, kao i 2 plus, odnosno minus koren iz 3. Uokvirit ćemo ovo. I ovo bi bilo sve od mene za današnji čas. Domaći zadatak sledi u nastavku. Do narednog časa. Pozdrav!